Ja mislim da će oni do iduće godine, pošto su dobili naredbu, ovaj, vojska je, jel, da će oni svakako, bar ove centre za obuku, ovaj, pripremiti za to što hoće, jer je to takođe novi spin koji moraju imati u rezervi. A ovo kada ste rekli, naš narod dole, znate, ti isti ljudi iz vladajućeg establishmenta su znali da plate navijače i da plate Vacića i ekipu da po celom Beogradu napišu, ovaj, kad se vojska na Kosovo vrati. Nekih je stid i sramota svakog tog koji je to napisao. Znate, to je jedan apsurd. Ovaj, to je jedan apsurd bez obrazluka, ovaj, koji, jer ja to kad vidim, jer znate o čemu se radi? Bio sam 97. bio sam 98. i 99. Reći vam još jedan podatak. Te, kada smo se vratili na Kosovo, nas je bilo između 125 i 130 hiljada samo vojske, bez MUP-a i bez gospodo. Prema tome, nemojte više blatiti tu jadnu i namučenu vojsku i, da ne kažem, teži izgled, sprdati se sa njom. Jer ste je dizali 20 puta do sad. Sad kad je trebalo da je dignete, sad kad ste trebali nešto da uradite, niste uradili ništa. Zašto? Zato što ste to potpisali i dogovorili. Oprostite, ne branim Kurtija, tam mam posla, ali Kurti radi ono što je dogovoreno. I nemojte mu zameriti. On to radi za svoj narod. Šta mi radimo za svoj narod? Izbacujemo se iz institucija, oduzimamo oružje. Setite se razoružavanja, setite se liste, setite se sudstva, da ne govorim, da ne ređam i da ne vraćam ponovo na istu temu.